Ana ovde i danas ćemo zajedno odgovoriti na pitanje da li je zaista moguće dostići naših prvih 100.000 evra. U prethodnom videu smo vidjeli zašto je teško dostići ovaj cilj, a sada ćemo zajedno vidjeti da li je zaista realističan i ostvariv ili jednostavno jurimo nešto nedostižno. Hajde da pogledamo korake i postavimo brojeve na papir. Ali pre nego što idemo dalje, današnji video je podržala platforma Freedom24 i zahvaljujemo im se na tom. Ostavila sam svoj lični link u opisu ovog videa kao i pin u komentarima. Korišćenjem istog podržavate moj kanal besplatno i hvala vam od srca na tom. Ali dobijate i poklone. Ako imate od 2 do 5.000 evra na Freedom24, dobijete jednu besplatnu akciju do 800 evra uz kod Joana2. Za 5 do 10.000 evra 3 besplatne akcije do 800 evra uz kod Joana5 i za 10.000 evra i više 6 besplatnih akcija do 800 evra uz kod Joana10. A dok smo tu, lajkujte i ovaj video i ostavite i komentar, makar jedno srce. Pažnje ljudi, moji videoklipovi su napravljeni isključivo radi zabave. Nisu investicioni savjeti. Amaterski se bavim investiranjem, ulažem samo svoj novac i nemam certifikat. Nikada, ali baš nikada, ne uzimamo finansijske savjete sa YouTube-a. Mi se uvek oslanjamo na stručnjake i uvek radimo svoja lična istraživanja pre nego što investiramo u bilo koji projekat ili platformu. Hvala. Zaraditi 100.000 evra. Da li je to moguće? Naravno da jeste. Put do naših prvih 100.000 može izgledati kao maraton sa preprekama, ali uz pravu strategiju cilj je itekako dostižan. Hajde da krenemo na to putovanje zajedno, korak po korak. Prvi korak na ovom putu je sistematsko beleženje naših troškova. Da, baš tako. Beleženje svakog dinara je temelj našeg financijskog plana. Ovaj metod nam omogućava da steknemo jasnu sliku o tome gde naš novac odlazi svakog meseca. Iznenadit ćemo se koliko novca ode na stvari koje nam nisu neophodne. Nakon što smo postali svesni naših financijskih navika, spremni smo za drugi korak. Prolećno čišćenje nepotrebnih troškova. Da li nam zaista trebaju pretplate na Netflix, Disney Plus i Amazon Prime istovremeno? Na kraju svakako završimo na TikToku ili Instagramu. Ili možda previše trošimo na dostavu hrane. Pripremanje obroka kod kuće će nam pomoći da uštedimo, a još važnije, dobro je za naše zdravlje. Treći korak je postavljene pravila koja nećemo prekršiti. Disciplina i doslednost su ključni. Prvo pravilo je da uvek plaćamo prvo sebe. Čim primimo platu, odmah odvajamo jedan deo koji koristimo za štednju, a potom za investiranje. Drugo pravilo je da pre bilo koje veće kupovine sačekamo 24 sata. Ovo hlađenje nam pomaže da izbegnemo impulsivne kupovine i pomaže nam da naš novac trošimo pametno. Četvrti korak je povećanje prihoda. Možemo tražiti povišicu, promeniti posao ili započeti dodatni posao sa strane. U današnje vreme mogućnosti za dodatni prihod su svuda oko nas, zahvaljujući tehnologiji koja nam omogućava da radimo od kuće ili bilo gde u svetu. I najvažniji korak je investiranje. Investiramo polako, stabilno, dosadno i svakog meseca koliko god možemo u tom trenutku. Ne čekamo da prvo sakupimo 100.000 evra. To je najveća greška koju možemo da napravimo. Već počinjemo odmah. Investiranje je ključno za rast našeg kapitala i štiti nas od inflacije. Naš novac mora neprestano da radi za nas, umjesto da stoji neiskorišćen i gubi svoju vrednost. U suprotnom, ovaj put će izgledati kao da pravimo jedan korak napred, a dva unazad. Sada, kada smo odlučili da investiramo, kako to izgleda u praksi? Naravno, moj izbor je ETF DGRW.EU koji stalno povećava svoju vrednost. Pod uslovom da smo prvo otplatiti dugove i stvorili sigurnost i jastuk, način da ga kupimo je veoma jednostavan. Kliknemo na link u opisu i nakon što otvorimo naš investicioni račun, kliknemo na polje transakcije, napišemo DGRW.EU, kliknemo na otvorenu sesiju, unesemo kod koji će nam stići na mobilni, pritisnemo kupi i gotovo. Svaki od ovih koraka nas vodi bliže našem cilju od 100.000 evra. Put može biti dug i ponekad izazovan, ali sa pravim pristupom i malo kreativnosti možemo učiniti da naše financijsko putovanje bude i zabavno i edukativno. Na kraju još jednom se zahvaljujemo platformi Freedom24 koja je podržala nas današnji video. Ostavila sam
sam svoj lični link u opisu ovog videa kao i pin u komentarima. Korištenjem istog podržavate moj kanal besplatno. Radujem se vašim komentarima i idejama za buduće video snimke ili pitanjima o ovoj temi. Ljubim vas i vidimo se uskoro u sljedećem videu. Ćao!